what's up naši drugari? Stigli smo. Sa ekrana malih. Evo nas opet. Na vaš zahtjev sad ćete uzmemo nešto da kuva. Nismo hteli, Nismo jer to- mnogi su stvarno radili, počeši, Svi. neće da ne nabrajemo. Bukvalno svi su pravili Da, nešto. nešto su jeli. Jer su I objašnjavali su kako se muve devojke, tako da smo rekli da nećemo to da radimo. Ali kad bilo ste je zapeli, 3-4 requesta, brate. I ono kao ajde će da uradimo i sad će da vam skuvamo jajca. ne Mučena znam, u krug. Znači ustajemo u koliko sati, imamo pola 2, znači pola 2 ujutru, samo, pola 2 ujutru, Za vas. samo za vas. Jaja umučena. Da ne Idemo. dužimo, Morate da budete obučeni veoma zajebano. Ovako. Kao ja. Ajde da kuvamo. Potrebni su tiganj, činije za jaja, so, varnjača, jaja i zejtin. Prvo upalite šporet. Stavite tiganj da se greje. Zatim uzmete jaja i razbijete ga. Pa ne baš ovako. Uzmete, razbijete jaja i stavite ih u činiju. Jedno po jedno. Zatim posolite jaja. I onda uzmete mutite. Pa ne morate baš rukama. Možete da uzmete da mutite i sa varnjačom. Kad umutite lepo, sipate zejtin u tiganj. Zatim sipate jaja unutra. Sve da izađe! I onda uzmete, mutite jaja dok ne budu pečene. Mutite, mutite, mutite. I tako. Uz ovaj obrok najbolje servirati svež, soljeni paradajz. I morate da jedete ovoliko hleba. Hvala. Brale! Bilo je gadno. Opad. šta ti bre? Sedi bre! Sedi. Šta je bre ovo? Brate, govna! Sti bre normalan? Govna! Pa šta? Nikad nisi jeo govna? Sveže domaće, sad se hisu. Sveže, domaće. Žive, brate!
Si ti vimao? Sveža. Domaća, Stefanova. Mi smo naši. Gdje ćeš? Pa da pojedem, Ne, pa da podijelimo. bratski. Bratski. Stegla se već. Aj pa tako. Aj, živjeli opet. I sad Domaća. Možda sam si. Fresh makers. Govno. Da. Eto, spremili smo. Ili ti vi malo dedete, ćeš još malo? Šta vam kažem za kraj? Sam usad. Evo. Daj. Odgovor za Prošla epizoda. od ovog usera ovdje. Tako. Ovdje. Odgovor je... I pitanje za ovaj put. Objasnite vi nama kako to da u selu Štrumfova ima samo jedno žensko, a svi Štrumfovi su uvijek srećni. Aha, razmislite malo. Zašto? Objasnite nam, ne znam kako. Imate vi vaše blesave odgovore i to je otprilike to za ovu epizodu. Ljudi,